E, bra. I recite kad može. Ljubo, evo vidimo te večeras, kažemo jedan specifičan styling, ali čini mi se da si smršao. Ili greš? Može ti se čini. Obero ti kažem, ne znam zašto, ali zadnjih par dana ovi neki ono ljudi oko mene kao, skino si kao malo. Preko nisam skinuo uopšte. Onda dobro prekrivaš. Ne vodim računa uopšte, ne vežbam, ne vodim računa ishrani. Pravo ti kažem, nemam ni, nešto, ni neku specijalnu volju da se time bavim. Zato što valjda ispunjen sam, srećan sam, dete. Ono, svaki dan sam sa detetom, mazim se, igram se. I onda ono, prosto, ne znam da li bi želeo da žrtvujem par sati dnevno ili ne znam, par dana nedeljno da idem negde da vežbam, a da ne budem sa svojim detetom. Ali kako ti kad vidiš Katarinu, ona je stvarno luda za treningom i izgleda jako dobro i da te ona motiviše makar? Ona je luda makar da nikad ne trenira, ona ni u životu ne bi ušla u teretanu. Stvarno? Ma kako? Ali izgleda kao da vežbam na stop. Da, verovatno ona ima takvu genetiku i ja nažalost nemam takvu genetiku. Meni vazan boj, a ona ono jede isto kao ja količinski, a ono izgleda kao da u životu nije pojela ništa, ono, porcije su i kao ulicne i vežba, uopšte nije tako. Ali sad to sve aktualnije te operacije želuca, radi smanjivanje telesne. Ja kad sam to spomenuo njoj, da bi ja tu radio nekad, ja ću ti kaže odmah da te ubijem, nemoj da ti ideš ti da se ubiš, ja ću te ubiti. Ne, ono mi to ne bi dalo u životu da uradim. A ja bi, recimo, ja kakav sam lud, ja bi to otišao da uradim, zato što volim da jedem, ja to nikad nisam krio, volim i volim i da spremam, i ona mnogo voli da sprema, ja sam eto problem. Ali ali definitivno mi ne da to uradim, tako da... Ima i te neinvazivne metode, jel biš ono to? Pa sve, ma išao bi ja na sve to probao. ne, u suštini, sad propagiram nešto što ne bi trebalo, ali realno trebalo bi da se čuva zdravlje i trebalo bi da se malo pripazi. Nije to, ne znam, koliki problem da se malo ono, što kaže, probuši kašik ili da se promeni ishrana. Ja sam do sad 3-4 puta uspio da slušam po 15 kg. Znači sve se može kad neko ima volju, kad nešto hoće. Ja trenutno nemam tu volju, lepo mi je ovako i lepo se osjećam. Ajde i zima, moraš da greje. U svoje kože se sad trenutno lepo osjećam, vjerojatno zato to i ne bojim se tim. E sad kad kažeš bebica, koliko već ima, evo da kažemo? Ima 10 meseci. 10 meseci. Još malo ćemo godinu dana slavimo. Šta ti je najlepše što si do sada prošao za ovih 10 meseci? Šta mi je najlepše što sam prošao? Sve mi je sa njim, mislim. Kad je prvi put rekao, kad je rekao tata, to je za mene, ne znam, kao da mi je neko dao ne znam šta na svetu, svaki njegov osmeh. Mislim da bi osmeh svaki dan kad se dete nasmeje, ljudi meni sve prođe. Znači, kako ga nasmeješ? Šta radiš? Glupiram se. Golicam ga, mislim, ja sam nosim mazim. Inače volim da se mazim. Moje dete inače ne voli da se mazi, ali ja ga maltretiram i mazim ga i on tu nema mnogo izbora. Ali generalno, da kažem, osmeh njegov, to je nešto što mislim da leči najveće bolesti. Nema cenu, da. Da li je pokazao već snage da će prenosi dati tim stopom? Ne, još je mnogo mali, čeka, čipa. Čekaj, što lažiš da nije, šta radio prvi dan kod? Moram da budem realan, još uvek, ja jedno čekam da vidim to nešto njemu, da li on ima ritma, da li ima sluha, ja bi najviše na svetu volio i kad ću, ja bi volio da on ima sluha i da taj sluh sutradan, sve ono što sam ja za ove godine neko iskustvo napravio s neko da ja prenesem na svoje dete i da ovaj ovde talent koristi maksimum. Prokomentarisao si to kako Ema Radujko otpevala pesmu Sinana Sakića. Šta ti je tu zaparalo uši kao u muzičkom smislu? Šta ti se nije dopalo? Znaš šta, jesam komentarisao i ugrizao sam se za jezik posle toga. Ne mislim da se nastavim na tu temu, mislim da nije fair. Prosto sam se posle ja razmislio sam sa sobom. Kad sam ja počinjao, recimo, ja sam imao 17 godina tada, ja nisam pevao wow, pa sam vremeno vežbao, propevao i tako dalje. I sad bi bilo glupo da ja kažem da će ona, recimo da ja sad, meni se to nije svidelo u tom momentu i možda mi se ne sviđa neki njen nastup, ali to ne znači da ona za, ne znam, godina koliko ja već radim, neće biti sve to pomeniti na bolje.
tako da je glupo da posle se ja, baš sam se ugrizo za jezik. Čekaj, su te to napali njeni fanovi pa si promenio mišljenje ili šta je u pitanju? Ne, nisam. Jeste ti pisali neku vredljavu? Nije, nije. Možda sam jednu poruku dobio, iskad da budem, ali ovaj, prosto, meni je kad se nešto pošto. Što bi to napisao, kao eto, dokumentu me nešto iznevjerilo, pa sam je to postavio, ali posle sam, znači čovječe, zašto bi se ja bavio uopšte time, ja neku svoju karijeru gradim, radim, ni mene niko ne osuđivao, niti ovaj, radim svoj posao, što bi se ja nekom namješao posao. Da li si možda mislio da je to prevelik, da je Sinan Sakić prevelik zaloga i za mladog pevača u tom smislu? U svakom slučaju, ne samo Sinan, ima gomila pevača ovaj, koji vrhunski pevaju i jako oko godina pevam i oko pesama znam, pa neki put mi nije iskreno pravo kad mi neko traži neku pretešku pesmu da ja opevam, ja trebam da iznesem. Ja se potrudim maksimalno. Ovaj, tako da, svi radimo za sebi i ja tam na nas vežbom radim za sebi i skidam pesme i vežbom pesme i, ovaj, i tako treba, tako mislim da treba sve kolege da radim. Kažu da je Emara Dojko ženski desingerica, za kime bi presnimio da tu je desingerica bio njemu? Pa nijedni da mi nisu u ovom prozoru, ne bi ni sa jednim desingerujem, zato što ovaj, ja sam pokušao pre par godina dopevam, da kažem kad je počela moderna muzika, klinci su se ložili na nešto što je dugi drug zvuk, ja sam pokušao to da prenesem, da opevam, to nije nikako ispalo, iskreno, ne zvuči nikako, i ovaj, sećam se, ne znam kome je više radio, nije ni bitno, kažem vam, brate, pevaj pesme svoje, pevaj, nemoj, jednostavno, ja previše pevam, znači to treba bude jednostavno, to što oni rade treba bude jednostavno, ja se trudim na pevam, tako da to je... Ti probao da otpevaš od Karleuše Karli Bić? Ne, nisam. Čekaj, a jesi znaš tu pesmu ovdje? Pa čuo sam, slušao sam, ali ljudi, to nije moj fazon uopšte. Mislim, ovaj, prosto žabe i babe, ono, ne... A evo kad smo kod skidanja pesama, kada si preslušavao nove hitove, koju Aleksandrinu pesmu Aleksandre Prijović si skinuo za nastupe? Koja ti je legla? Njoj je većina su hitovi, recimo Dam Dam Dam, tema nastupa, ja je lično pevao. Kao iako, ja uvijek inače pevam ženske pesme, koliko pevam muški, koliko pevam i ženski na svom nastupu, Dam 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 uvijek pevam, koje je recimo jedan od mega hitova. Odlično. Ja postoje mogućnost doći do vaših dueta. To sam već 100 puta pričao, ja nemam problem, ja problem nemam ni sa kim da snimim ovaj duet. Ni sa njom, mi nikad nismo imali nikakav problem. A desingerica nisi je hteo da snimiš sa njim? A desingerica je bili neki drugi žanr. Možda zbog matiti. To je kao kad bi, ne znam, svaki s čim uporedim, ono kao, prosto ne ide. Pa kao Lepa Lugić i Karleuša, recimo, to je svoj, koji stvarno ne spoji. Na primjer, da. Čekaj, gdje si Karleuša ili Lepa Lugić? A gdje su njenice Lepa Lugić, dobro. Dobro, mi te ostavljamo da uživaš u promociji i hvala ti, uvijek nas lepo.